Da, a prašak nismo stavili. On treba prašak. Gdje je umješivač? Ima. A prašak, šta se smanjateš? Ovdje kupimo sad kad imamo više pa. Da, da. Koliko košta prašak? On je u kutiji? Da. Da ste ide. Šta je? On kupuje. Ajde, Marco, daj. Da se ono nije, ovaj... Ne, ona se izgubi tamo skroz. Ček samo da uzem ovo. Ček samo da napišem.